Čim ova moja mala priča, izgleda da ona ima nekog momka, a zadao će budi li mama kakav pitanje, moja nema ne zadaje. S kim to pričaš, jel? Govori, priznaj s kim to pričaš, da nikakav mama kako je zadao će tebe i njega, govori. Evo srce moje, tata je saznao da sada, svi čućemo se posle. Jes, tata, mama će u pitanju. A šta to kažeš? Crna dela, šta to kažeš? Kakav mama, kako duga veza, šta pričaš ti? Pa ti se samo rudila, kakva veza crna, oj, pa čupit ću kosu sa glavi. Izvijem, tata, to se ne mere ništa. Ja njega volim i tačka. Šta kažeš, ne mere se ništa? E, sine, i takako da se more. Daj vam taj telefon, više telefona niješ imat nikada dok se živa, telefona niješ dok taj telefon vam. Ajoj, brate, evo ću telefon. E, tako, vidiš koliko ti znaš biti pametna. Telefona više nema, jesi me razumla? I sad hele spava, jer moj slučaj, znači više da te vidim, moj slučaj da ti kroz prozor pobjegla njemu, jesi me razumla? Hajde le spavaj sada. E, moj tata, da biti nisam ja od tebe. Ja bi se svoga momka sve še imao u rabu. Evo dušu, imam drugi telefon. Ne skirajte še ništa dušu moja. Ja sam sve kupa telefona.